se zoveš? Mila. Mila, što je za tebe zdrava hrana? Šta misliš da treba jesti da bi se neko zdravo hranio? Pa, voće, povrće i neko meso. A što, od voća šta je po tebi najzdravije? Pa, ja najviše volim neke banane i jabuke da jedem. Bravo, bravo. Jesi ti donela nešto za narednu kuhinju? Da, jednu bananu. Bravo, a jel znaš gde ide ovo voće i povrće? Pa ne znam baš tačno, ali znam za šta bi trebalo da se koristi. Za šta? Da se daje siromašnim ljudima koji nemaju šta da jedu. Evo, Mila kaže da najviše voli da jede banane. Šta ti najviše voliš da jedeš? Volim jabuku, grožđe, krušku, banane. I to je sve zdrava hrana. Šta je još po tebi zdrava hrana? Povrće. Vi ste prikupili ovo i daćete ljudima koji nemaju šta da jedu, je li tako? Ja se zovem Tara Živković. Reci mi šta ti voliš da jedeš od voća, a šta od povrća? Svi nekako više volimo voće, a povrće malo manje, ili obratno? Pa ja volim od voća da jedem banane i jabuke, a od povrća volim da jedem šargarepe i brokoli. To svega ovdje ima. Ima paprika, ima tikvica, ima krompira, ima jabuka, ima banana i još dosta voća. Ksenija, reci ti meni šta najviše voliš da jedeš od zdrave hrane. Meni je omiljeno voće banana i ananas. Bravo, od povrća. Evo, čuli smo, tvoja drugarica voli brokoli. Ja volim također brokoli, volim karfil, šargarepe i... Volim kupu salatu. A ovdje ste sve ovo pokupili za ljude koji nemaju baš novca da kupe sve to, pa će im to neko pripremiti, je li tako rekla učiteljica? Jeste. Jeste svi iz odjeljenja doneli po nešto? Jesmo. Ja sam donela jabuku, dve jabuke, bananu, papriku.